Peta sezona reality programa Zadruga završava se u nedelju 10. juna, te će publika nakon 10 meseci imati priliku da odabere koji stanovnik luksuznog zdanja u Šimanovcima će odneti pobedu i novčanu nagradu od 50.000 evra. Međutim, u ponedeljak je napravljen prvi presek glasova i saopšteno je koji učesnik neće biti u trci za glavnu nagradu. Nakon velike tenzije u emisiji Finalna izbacivanja, voditelj saopštio da je prva osoba koja napušta reality program samo nekoliko dana pred superfinale, Nevena Savić.